Stoji on te kod se Vuki nikad, no? Nije. Mali je vrlo spadrano. Stoji on, bez to iskorata. Da, 11 metara, vola da stoji. Za mene ovaj bih proslavio ljudi. Vuki. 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 Vuki je Ronaldo, kod njene galoče. A bio kreo? Da, bio. Išao, čuo direktno. Jožu! Malo lijevo desno samo. E, hvala. Što dalje odpočeš? Stoji se na burbu. Pa evo, izgasio se, vidim, sve bolje. Hoćeš, majno. Na, evo idem. Ode Vuki. Odmah ga udari. Čuvaj, Pajl, ej! Kolega! Malo! I mi snimamo. Veš. Samo ne prati Ebolen, to je tu. Ima Radovan, čavi se Radovan, nekom komentariši i to je tu. On je lan. Evo sunca, ko pita za sunce, ja? Neka, vrati. Sam sam bio u službi. Kako sunce, pa sunce sam kod kuće ostavio. I cvijeć. Nisam te se na... Nisam te se na... Ko mi platimo 6 eura, kažem? Ja. Jesmo mogan. Sam zbog teksta, neka ko pjeva. Ja pjeva, ja će platiti. Ja, to je palj udarne, ovdje je razbadanje. Ovdje je u finale, taj je glavni.
i udarni. Hajde, Vuki, ima. Ko je isplatio? A šta ste znam, po 50? Jeste vi u rešta birali? Palete jedi. Ja, ne. Ti kovina, ko bi ješao na palete? Ovo je sad polufinala. Finala. Finala. Polufinala. Finala. Sad ste polufinala. A? Sad ti je polufinale. To sad jedem kao. Ja ću vam pivarke malo. Možda je ovako na njenu. Da, je. Moga dugo smo da gledam svoj. Ajde, Vuki, hvala. Sad, bravo. Sad ga samo goni, otići. Ako bude gonio? Ja. Ho. Liza, ko vi jebali? Moram izdaljiti da mogu pratiti. Nezgodno mi je pratiti tako neko kaj je priježeno. Izjebalo ga, nije prihod. Hvala bih na te java vruši. Ne bi me čudilo. A ja i ko je sve. Ne i po magi. Bez razloga sam je se iznesediva na ovoj Sve već treba da ne snima, no, da ove, reka Bđani muslimančiće, oni snima. Kiša brara, sunce. Ne mogu mi zaći ali. Ne znam ti svi tu foru. Ne, ja bi boli u... Pa ja pričam, ja sam isti ovdje i u kutanju. Čekaj, Čani. Ja samo radim kad smo praznici, više je. Znači imam 20 praznika godišnje, 20 dana radim. Ili nama nije bilo ovo. Pajde moj, u subotu ti je skupne moj, da ne dođeš. Hajde. Ma ne, to toga ništa, čita uzeo pare malo i da asfaltira selo.
kupio Ivanu stojaču. Ajmo Ante malo i Jozo, natraj. Evo sad ću. Jozo! Jesam Jozo. Evo da će baš da. Sviđa lipo na vrijeme, dođimo se ovako, neka, neka. O, ne, maš. Ante! Ne, neće crni utjec. Tu je opet. Opa, ovako. Ovo je sam malo nabio, gledaj. Kupio malo robinu. Ovo. Idemo sa strane. Joj Vukija, joj Vukija, jest namazan. Jest, nam, baš je namazan. U drugu. A? Evo kiša, evo kiša. A ti u nas. Kiša pada, tako. Trdi, pusti, pusti, pusti. Šta ćemo, evo? A dobro, ovo je tamo. Šta ćemo, noći? Vrda, malo nagije da sunce ne ima. Treba. Jel gore? Ma ne, ovo je kiše. Malo je to. Ne, ne. Ne znam. Opet molimo Jozo i Anto da malo poguraju ove ljubimce. Da bi je sve ljubio. Ivan, se bo. Jel nemojte vi, mi ćemo se topiti. Smijem malo pive. Smijem malo pive. Hajde, hajde. Hajde. Ovako je Ronaldo lizu. Na tak će ga ovdje sad. I promašivaj se onda. Tri puta ga je jednu potrebu. Ne pa se na rok. Tri puta ga je promašao. Vrat. Stari uzgajivač. Iz očaranja. Moje muke ne je na pivu. Ti ga si uvijek. Oni taj srcom dan pogleda. Oni će ti ostati pauza za dva. Ma gdje je teški? Još dvije borbe će biti. Da će ostati pauza za finale. Koja? Dvije teški, onda finale, finale. Ajde, Vuki. Kad vidje kod tebe? I kod mene se ne bodu. Reci im koji lajk. Te jeste ljudi u lajku, imaš 35 lajkova. Šta ću mi govorit, sve je reći? Ajmo nazad, 500 vas je u lajku, samo 36 lajkova. Daj, bar da idemo na 100 lajkova. A šta znači kad te lajkaju? Tad imamo hajra. Hajra? Pa ovo je humanitarno, ne ti ovo je hajra, ovo je human, ovo je crca. Ne košta ga ništa, to je džava besplatno. Ne plaći, ne plaći. Onda će imati ja hajra, ja s njim. Pa ti imaš šta, ti si šesti rudar. Da bi trebao, ima i ja hajra ako drži nogu.
Evo, aj, kani malo će Vuki, ajmo, ajmo. Sada ga nije na ljuci, onda... Aha! Sada ga šta ti je malo prvo. Sada ga. Goni ga. Jozo! Jozo! Bravo. E, to je Jozo. Hajde to, lajkajte čovjeku, to treba za hajra, šta znači, hajde, šta to znači? Dobro. A dobro. Gdje je tu enoga vamo, sad ću ja njega snimiti. Hajde! Hajde lajkajte čovjeku, treba mu za hajra. Ne znam, ali to kupi, ne znam, moram ja. Nema znam, da. I upi. Da, vaj ovdje natrag, riješi to ili gubi. Upravo se gleda iz privata. Nego nije potrebno. Ovo je jedan život, ne znam za vrlo. Sva što ne znam pušta. Ajde, ovo za napad. 78 sad ima ovaj. Znaš ti kako meni, kako funkcionira, prida se. Sad platiš objasnu. Šta je sad? Po sad. Mor. Pa ne znam, dođu rakstno i bi se sve rešio. Aj, Vuki, ja si nama znam, brate. Eno dalje, kakva povrća? Crvena majica, ja to uvrlo. Da, ja sam. Sada točno. Ovo to? On će na ope, pa će se vratiti. Vrat će se on ponovno. O, vola nam je. On ode, pa se vrati. Sada ćemo voda, pa će ope. Vrata. Sada ga ti imam te vraća. Ovo je gotovo. Gotovo.